Gospođa Radmila Mišev je glavni odgovorni urednik lista Svetosavsko zvonce i danas malo pričamo o ovom zanimljivom časopisu. Prvo, srećna slava i nama i svima koji slave Svetog Savu. Mislim da je to svaka srpska kuća i mi smo se zato odlučili da dođemo u vašu emisiju da bi podelili tu radost slavlja sa svima. Znači i onima ovde i onima preko mora. Sve na Sveti Sava povezuje. Svetosavsko zvonce izlazi već 40 godina i ovo je upravo 40. godina izlaženja časopisa. Pomoćno smo nastavno sredstvo u nastavi veronauke i divno sarađujemo sa decom. Mesečno dobijemo oko 1000 njihovih radova. Kad 1000 Srpčića sedne da piše, crta ili napravi neko video prezentaciju, to je stvarno nešto za poštovanje. I mnogi članovi ovog KUD-a su naši saradnici. Oni ne samo da čitaju, nego pišu, sarađuju, slikaju i tako. Možemo da kažemo da svi oni koji do sad nisu sarađivali mogu da vam se jave i da uzmu učešće u stvaranju ovog časopisa. Kako da ne? Svetosavsko zvonce je inače najtiražniji list Srpske pravoslavne crkve. U svim je školama, a oni koji slučajno još nisu sa nama, neka se samo jave. Radmila, vi ste doveli i kao saradnika ovde tri dame. To su dve ćerke, dođi Mila kod mene ovde. I da ih predstavimo, dve ćerke i mamu. Mama je gospođa Irina Ždanova Banjac. Ovo je Marina. A ovo je Jelena. Irina je naš prevodilac i saradnik. Ona prevodi sa ruskog. Upoznali smo se preko interneta i to je preraslo u jedno divno prijateljstvo, zaista izvanrednu saradnju. Jelena je vrstan fizičar, a Marina pijanista i onda, eto, mi smo smatrali da i oni treba tu da budu sa nama, da to sve podeli. I važno da se predstave kao saradnici lista Svetosavsko zvonce. Irina, dobrodošli. Hvala. Vi ste naša snajka. I zanimljivo je da živite u kom gradu? U Apatinu. U Apatinu. Jeste na Dunavu, kako kažu, ko popije dunavske vode, odande ne odlazi nikad više.